To je, mislim, najveći atribut koji borac može da ima, da ima jako dobar kardio. To je jako opasna pa stvar. Pa to je najveći strah svih nas koji smo bili. Strah, ja znam, kad sam, ja se borio 80 puta, je. Meni je svaki meč, joj, samo da ne crknem, joj, samo da ne crknem u drugi, treći, samo da izdržim što više, samo da izdržim to više. I mi treniram pod ono, svaki dan, 4-5 sati dnevno, razumeš, i odeš u taj usrani ring, razumeš ti 9 minuta i ti ono posle 3 minuta lipsaš već čoveč. A odviš 12 sekundi sparinga bez problema. Sve adrenalin, koliko je to nevjerovatna stvar. Ako ne možeš da ga kontrolišeš, koliko te izgori celo. Da.